Za reč se javio narodni poslanik Nemanja Šarović. Osnov javljanja replika, pominjanje stranke. Izvolite. Zaista je krajnje zanimljivo posmatrati Boška Obradovića i gospodina Orlića kako se prepiru oko toga koja je veća sramota za Srbiju i koga je više finansirao Boris Tadić i režim Demokratske stranke. To je deo istorije jednih i drugih i mislim da to nije prava tema za njih. Opšte je poznato da je Srpsku naprednu stranku formirao gospodin Boris Tadić sa Mikijem Rakićem, ali to tada nije smetalo gospodinu Bošku Obradoviću da sa njima sarađuje. Vi pričate o izborima na kojima je Tomislav Nikolić pobedio, gospodine Obradoviću, ali vam tada nije smetalo da zajedno sa njim protestujete, da zajedno sa njim učestvujete u farsi i u obmanjivanju građana o nekakvoj krađi na izborima. Isto što ste radili 2012. godine sa Srpskom naprednom strankom, 2016. godine ste radili sa Demokratskom strankom. I tada vas nije bilo sramota ni da vas podrži Čeda, ni da vas podrži Tadić, ni da vas podrži Čanak, ni da vas podrže mnogi drugi protiv kojih ste formalno. Nije vam smetalo ni da vas podrži američki ambasador. Ništa vam od toga nije smetalo, jer vaš sveti cilj ulaska u parlament je nešto što sve opravdava. Ja hoću vas da pitam, gospodine Obradoviću, ko ste vi? Vi pričate da ste srpski nacionalista. Pre nekoliko dana vi ste osramotili Narodnu skupštinu tako što ste onoga ustašu Pernara doveli u ovaj dom i slikali s njim u zaljubljene poglede, slikali selfije sa galerije Narodne skupštine. Ustašu ste doveli. Vi pričate o Srebrenici, vi pričate o Oluji, a onoga ko opravdava zločine nad srpskim narodom, ustašu Pernara, dovodite u Narodnu skupštinu Republike Srbije. Prema tome, pre nego što nekom drugom uputite, evo završavam, kritiku, razmislite o tome ko ste vi, ko ste pre podne, ko ste popodne, ko ste uveče, koji su vaši stavovi.